sećam čak i nekih ulica od prošle, preprošle godine i to teško ide. Znači svake godine mi zamenimo negde oko 3 km vodovodne mreže u gradu. Na dužina vodovodne mreže u gradu je 120 km. Ovih 3 km mi radimo već više od 10 godina. Znači preko 30 km vodovodne mreže u gradu je zamenjeno i to je potpuno nova mreža. Mislim da to nije malo, znači uporni smo, kažem, pokušavamo svake godine da radimo po 3 km, pravimo spisak tokom tekuće godine sa onim ulicama gde su česti kvarovi i naravno ta ulica je na spisku za sledeću godinu za rekonstrukciju. Kriterijumi, postoje više kriterijuma kada odlučujemo koju ćemo ulicu. Što se nas u vodovodu tiče, to je pre svega broj kvarova, zatim materijal, odnosno ukoliko je azbest, ima prioritet. I naravno treće je usklađivanje sa planovima direkcije za izgradnju grada, odnosno sa planovima za asfaltiranje. Znači praktično imamo tri kriterijuma kada određujemo neku ulicu koja će se raditi, odnosno zamena vodovodne mreže. Evo na primjera, Jastrebarsku ste završili, sada dolazi direkcija da radi, odnosno javno preuzeće. Upravo tako, i Jastrebarska i taj deo Partizanske, malte ne odmah posle naših radova, ja očekujem da se narednih dana da će se tamo krenuti sa asfaltiranjem. Tako da ja to kažem, postoji više kriterijuma kada odlučujemo koju ćemo ulicu raditi, ali najbitnije da otprilike se držimo tih nekih 3 km godišnje i kažem, mislim da smo tu prvu bitku sa vremenom dobili. Znači, sve one ulice gde su bili česti kvarovi, gde smo imali velike gubitke u mreži, jednostavno smo to eliminisali, uradili novu mrežu i eto, to funkcioniše naravno. U ostalom, to vam pokazuje i monitoring, nešto što je savremeno i što nemaju mnogi. Tako je, ponosni smo na taj deo priče. Želim da to kažemo takođe. Koji smo radili iz programa KFP-a, znači trebao nekako oko 300.000 evra smo uložili za monitoring sistema, znači jedan kompletan sistem gde pratimo sve šta se dešava ne samo u gradu, u rezervoarima, nego i u svih 20 sela koje su u sistemu vodovoda, znači pratimo sve parametre, protok, pritisak, rad, pumpi, dezinfekcija, odnosno horisanje, tako da nam je mnogo lakše da možemo da upravljamo ovim sistemom. Do kraja godine, na koju stranu idete kada je u pitanju zamena azbestnih cevi, otprilike još koliko ulica ili da izražavamo u kilometrima, ako možete da pomenete neke ulice da znaju ljudi? Pa nama je iz tog našeg redovnog plana, kažem dakle, redovnog, jer uvek ima i neki poslova koji budu mimo plana, ostala Prvomajska ulica i ulica Aleksa Žantića koju ćemo raditi da bi omogućili pristup za, vidi mi se, firmu Forma Ideale. Znači, to je sada jednostavno, Aleksa Žantića nije bilo u našem planu, ali da bi investitoru omogućili rad, eto, potrebit ćemo se da i to uradimo mimo našeg plana. Znači, ove dve ulice su, znači, pored Vojna Nikolića Brke u planu da završimo do kraja godine. To ne znači da ukoliko vremenska prilike dozvole nećemo možda još po mjestu raditi, da li zbog naših potreba ili u dogovoru sa direkcijom. Sve ovo što se radi finansira javno preduzeće Vodovod, odnosno na neki način sami građani. Znači, onog trenutka kada dođu i plate vodu, deo tog novca ili jedan veliki deo ide za rekonstrukciju vodovodne mreže. Znači, svaki dinar koji možemo, kažem, koji uslovno rečeno preskoči od onih redovnih troškova, ide u investicije. Znači, ovo praktično iz naplate vode se radi sva ova rekonstrukcija.